I mi uvek u jutarnjem programu se bavimo i tim temama, ali kroz vežbe koje vam pokazuju na moje gošće, to je Fitness studio Bojana, one će vam pokazati kako treba da vežbate i kako da na pravilan način brinete o sebi i svom zdravlju. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala Ceco. Danas ćemo pokazati, Marija i ja, vežbice za jačanje trbušnog zida i to nekoliko različitih vežbica za razne nivoje fizičke pripremljenosti vežbača. Počnimo, može muzika. Znači, stopala su u širini kukova, relativno blizu zadnjice, šake stavljamo ispod nivoa, šake stavljamo ispod glave i krećemo. Podignemo se, stavimo šake na kolena, vratimo i dole. Znači, ovo je vežbica koju mogu da rade vežbači koji su tek počeli da vežbaju. Gore ide izdah, zato što je gore napor, dole je udah. Lagana vežbica. Bitno je da brada bude uvek na istoj udaljenosti od grudi, da se odižu lopatice od poda i možemo da ostanemo gore i da malo skratimo pokret. Sada se jače angažuje stomak, jako se stežu mišići, dišemo, još dva, odlično. Sad ćemo jednu vežbicu koja angažuje bočne mišiće stomaka, isto mogu svi da je rade, krećemo, podižemo se u stranu, gore ide izdah, dole udah, lagano, bez naglih pokreta. Shodno svojim mogućnostima, toliki broj ponavljanja radimo. Još dva. Još jedan. Odlično. Dobro je. Ajmo sada vežbicu za, da kažem, neki srednji nivo. Tako da krećemo sa ustajanjem. Gore je izdah i dole lagano. Trudimo se da ne padamo, već da spuštamo pršljen po pršljen. Da lagano gore ide izdah, dole lagano udah, spuštamo se bez padanja, prava leđa i dole lagano pršljen po pršljen. Gore je izdah, dole lagano udah. Može još dva. Lagano, odlično, još jedan. Dobro je. Sad ćemo jednu vežbicu za vežbače sa određenim stažom, tako da kažem, či noge su podignute, rasklopimo i sklopimo se. Idemo, izdah i udah, lagano, bez naglih pokreta, či obraćamo pažnju na tehniku izvođenja, dišemo. Ajmo sada mala promjena, ispružimo, raširimo noge, skupimo i vratimo. Či bez naglih pokreta, bez cimanja, dišemo. Odlično, još. Hoćemo još dva, može. Znači probajte ove vežbice, nisu teške i završavamo. To bi bilo sve od nas, vežbajte. Eto, vidjeli ste kako treba vežbati.